dobrodošli na moj kanal, dragi moji. Ovako, ovo kao što vidite u naslovu će biti reakcija na neku novu pesmu koja se zove Sanjam. Danas u 12 sati je izašla na FM Play kanalu, nije tačno 12, kod mene u 12.03, jer sam u 12 refreshovala i refreshovala i nema pesme, ja se već nerviram šta je s pesmom, gde je pesma. Ove, kod mene je izašla u 12.03. Udavi se kuku, majko. Ove, znači, ljudi, odgledala sam pesmu 5 puta, odslušala sam tekst, upijela sam tekst, već mi ušlo u sluh, znači, definitivno, pesma je topčina. Znači, meni se pesma nenormalno sviđa, sviđa mi se što je drugačija od svih ostalih koje je do sad radila, sviđa mi se što se Kija uvek i vizualno i vokalno i, ne kažem, u žanru, muzičkom žanru, svaki put nekako novo izmisli, nije ista, ne fura jedan fazon, pa samo to isključimo, nego radi više stvari, pokušava sama sebe nekako da vrlo, mislim, ne da se pronađe, nego da eksperimentiše. Ona je blizanac, to je normalno, blizanci su jako kreativni ljudi, tako da je kapiram s te strane, apsolutno. Što se tiče pesme, dakle, pesma je vrlo autobiografska, a doćemo do teksta, malo ćemo to da analiziramo, meni se pesma nenormalno sviđa. Još jednu stvar, ja nikad ne ubacujem u video, to jest pesmu, i ne stopiram i to da komentarišem, zato što to jednostavno ne želim da gledate vi video kroz moj video, nego da idete na njenu pesmu i da podržite tamo i da imate na njenu pesmu preglede, jer zaista mnogi ljudi imaju, ne znam, 200.000 pregleda na neku reakciju, a ti pregledi na kraju fale tom nekom izvođaču, tako da to nisam pristalica toga, iskreno, i to ne moram da radim. Hoću da vam bukvalno, kako bih rekla, da naravno će svi da gledaju, ali nekako da vam dam preporuku da to pogledate i više puta i da analizirate neke delove i da vidite možda nešto što ja nisam vidjela i da, eto, zaista mi se sviđa pesma. Sad ću da prvo malo, u stvari malo ću da pogledam pesmu, izgasla sam naravno ton, pustit ću pesmu, malo ću neke scene da iskomentarišem, eto, sad, bukvalno sad gledam, tako ću čuti moju live reakciju. Prvo je što piše 5 sati, znači 5 sati je vreme, znači ubačen je sat vreme, 5 sati, ne znam kako bi to asocirala, imam tu neku ideju, ali ne znam da bi je rekla, ali ajde da krenemo. Sanjam, dva zeka, znamo da su ona imala dva, da su oni, jel su imali jednog zeca, mislim jednog zeca su imali, ali dve zeke su bile, tako da mi to naravno asocira na Slobu. Sanjam, Kija koja stoji sa balonima na nekom polju, vidi se, videla se neka beba, znači, mislim da je to onako neki fresh njenih snova koje ona je imala u životu vezano za Slobu i da je htjela naravno i porodicu i da taj brak opstane i verovatno sve ono što ide uz to. Tako da mislim da je pesma zaista posvećena apsolutno njemu i cijeloj toj priči i zaista se vidi da je nekako kroz tu pesmu da ona jednostavno nije završila s tom celom pričom, možda jeste ono kao ide onako korak dalje sve to, ali možda podsvesno nije. Sviđa mi se kako izgleda u spotu, izgleda top, znači frizura mi se sviđa, kratka, ona je njen paš, znači totalno drugačije nego ove današnje sve nadogradnje. Zaista ima tu neke, vidi se da je u spotu dosta uloženo, da su i razne scene ubačene, znači to mi je onako ekstra. Ona kao ona, naravno više različitih stilova, ovaj jedan stil mi se sviđa kad je zalizala kosu, tu izgleda kao neka hollywoodska glumica, znači to mi mnogo, mnogo lepo to stoji, ta frizura jako dobro stoji, stvarno izgleda i šminka tu perfektno, znam da ne volja za šminka, ali tu zaista i šminka ludilo izgleda, ona sama izgleda tu toliko glamurozno da je to neverovatno. Sviđa mi se ova fora sa ovim lutkama, to sam bila kod jedne nemačke pevačice u spotu, isto imala tako neke lutke, taj neki fazon, to mi se onako baš, to mi je onako cool. Ovo sa balonima mi isto ekstra, znači ono kao koje pušta na kraju da lete. Stvarno je, evo, sanjam, vidi se bračni par, venčanje, beba, znači sanjam faktički ono što je sve narošeno bilo, sve, i dalje sanja vjerojatno te neke budućnost koje je planirala i koje je imala. Zaista se kroz taj spot vidi to i mislim zaista emotivan spot i zaista nije završena priča, očigledno nije završena priča i ljuto i dalje onako tišti i verovatno, ja mislim da se Sloba igra dalje njenim emocijama i njenim, ono, jednostavno vidi se da u spotu tuguje, eto tako bih rekla da tuguje na neki način, u nekim momentima se vidi neki alkohol i tako dalje. Tako da je, mislim, ne kažem da se ona opije, tako da daleko bilo. Nego vidi se u spotu, jednostavno pokušava da pokaže da je onako, da nije jaka dovoljno, znači da to
prebrodi, to tako bi rekla, i da je to onako tišti. Možda na privatno jeste li u tom spotu tako, eto, prikazano je tako, tako bi ja rekla. Osa balona mi se jako sviđa scena, mogu reći kako sedi na onoj ljuljašci i one puštane balone, to mi je onako baš onako efektno. I vidi se da je u spotu mnogo uloženo, znači ovo je bruka koliko uloženo novca u spot. Stvarno izgleda, ono, ludilo, brutalno ludilo. E sad, ono što je bitno i ključna priča u ovome jeste tekst, naravno. Malo ćemo doći do teksta. Dakle, sanjam tebe, sanjam, to je tako, tako počinje tekst. Ona je u jednom intervju skoro nešto rekla da ona i dalje često slobu sanja. Dakle, to je sva sasvim, ako da kažemo, autobiografska pesma, to se vidi, dakle, da bukvalno sebe dala u ovom tekstu. I rekla je, Anđelina je pisala tekst, rekla je da je non stop nju zvala i kako se osjećala, tako su menjali tekst i tako dalje. Mislim da je ovo najsvežije ono nešto što je sad prošlo kroz glavu i što je jednostavno htela. Tako da, kaže da stvara, ne, ne, gde sam sad to videla, aha. Ok, da, u refrenu mi se sviđa, mislim, sviđa mi se refren, dobar je refren, ali sve druge neka bolje su, znači fazon, asocira na to da su slobi ili tom nekom njenom u spotu, sve neke druge bolje, realno, Kija ne može bolje od tebe, da se ne lažemo, mislim, pa zaista, znači, ljudi, ja ne znam koji muškarac na ovom svetu može da zameni jednu Kiju koja je i pametna, dobro, doduše, mnogi muškarci ne vole te jake alfa ženke koje su pametne i toga ima isto, da se ne lažemo, i koje su dominantne, koje su jake i tako dalje, da neki muškarci vole da su oni u prvom planu, moguće, ali ja zaista da sam muško, naravno, pre bi ono, prišla devici poput Kije i ona više bi me ona impresionirala nego tamo neka druga, da ne kažem koja. Tako da, pesma kao pesma je zaista autobiografska, to mi se sviđa. Jedna rečenica mi se onako urezala u glavu. Prodaješ, odaješ, koliko košta slava? Da. To je vrlo moguće da je to asociralo za mnoge priče koje su se vrtile oko njega i oko njih dvoje i jednostavno generalno oko novinskih natpisa, članaka koji su se pisali i tako dalje. Mislim da je zaista on i kroz reality pokazao da je neko kome je bitna slava i kome je bitno ko šta misli. A kad je izašao iz reality video da nema podršku s te strane koji je mislio da ima podršku, da je okrenuo onda list. Tako da, zaista, to mi onako, to mene nekako asocira, to ne znam da li je kod vas tako, meni se pesma sviđa, meni se sviđa tekst. I kad je rekla u tekstu uzmi prsten spoda, samog sebe krivi, znamo na što misli, uzmi prsten spoda, naravno burmu, samog sebe krivi, dakle, zaista taj koji je najveći krivac u celoj priči, to znamo ko je, tako da je zaista autobiografska pesma, ne može šta da se drugo kaže, dakle, pesma grmi, mislim da je kompletna emocija onako ubacila u tekst, onako kako se osjećala, to je i rekla, znači ona je rekla da je tako i da je ona samo sebe dala maksimalno i da je menjala tekst više puta i više navrata. Kako se osjećala, tako je menjala tekst. Tako da, meni je ovo topčina pesma, znači muzika, emociju koju je unela u pesmu, znači mislim da je ovo najautobiografskija pesma koju je ona izdala. I ne znam što će, ja svaku pesmu koju ona izda razmišljam, aha, okej, okay, šta je sljedeće, kako će sljedeće da nekako bude bolje od ove. I zaista svaki put me iznenadi i vidi se da zaista ozbiljan tim radi s njome što se tiče vizualnog efekta. Sviđa mi se u spotu što su parcijalno ubačeni neki delovi koji nemaju veze sad s njom, nego pokazuju se tamo neki bračni par, neka beba i tako dalje. Znači, ubacuju se neke stvari, nije ona samo u planu, nije neki ono kao... I još jedna stvar koja mi se samo kod nje jako sviđa, ona ne radi te neke pesme koje su sada u trendu i koje svi forsiraju. Ima svoj neki prepoznatljiv stil, drugačije je od ostalih i to mi je top. Dakle, ne fura sve, ono, ne ide ono na siguricu, kao to svi sad slušaju, ajde ja ću to. Ona je uvijek drugačija i sviđa mi se ovo i sviđa mi se da radi s ljudima koji su kvalitetni, znači koji zaista, ona Angelina ili Angelina, kako se već zove, zaista devojka je užasno talentovana i sviđa mi se što je s njom sarađivala. Tako da,
ne znam što bih rekla, ljudi, preporuka apsolutno, pogledajte pesmu i više puta, slušajte tekst, prepoznat ćete celu priču u tekstu, ne moram vam niko ništa reći. I za ovu situaciju koja je bila skoro, koja se pisala u medijama, mislim da je onaj sat na početku, neko vreme, ne znam, tako meni prošlo kroz glavu. Ljudi, svaki ima neki moment u životu gde je onako... gde ne može više biti jaki, da jednostavno mora svoje emocije da iznese, jer nije dobro gutati sve o sebe, pukneti nekad film, svima nama se to desi, ja apsolutno razumem Q, uvijek ću razumeti, ja sam blizanac u horoskopu, tako da ja apsolutno neke njene situacije može bi još gore reagovala, verujte mi, tako da i sviđa mi se što nema lako na jeziku i što je pre svega je neko ko zaista boli savršeno u ko će šta reći, znači ona izađe nenašminkana i ona u nekom normalnom izdanju i ne mora po svaku cenu bude namontirana i meni se sviđa što je toliko prirodna i normalna žena, svaka čast. Tako da poslušajte pesmu, apsolutna preporuka, sanjam grmi, tako da rešila je vrate sve u ovom tekstu, tako da full. Ljubim vas, komentare, pišite u komentare kako vam se sviđa pesma, da vam se ova pesma, meni se iskreno, da vam budem iskrena, najviše se saosjećam s ovom pesmom i ova mi se pesma najviše svidjela i Amorova strela, jedna i druga su mi onako, po meni su to dve najlepše pesme njene, naravno i ostale su mi dobre, ali ove su mi dve nekako ono najbliže se osjećam s tim pesmama, napišite u komentare koja je vaša omiljena pesma, kako vam se sviđa pesma, ljubim vas, vidimo se, ćao!